Bravo, strelac, šta možemo da očekujemo u trećoj nedelji juna? Naši lični odnosi, posao, kako se osjećamo, o čemu razmišljamo, koji je izazov na koji nailazimo u ovoj nedelji juna, strelac? Evo strelca kao kralj mačeva, pardon, kralj štapova. Moćan, dinamičan, veoma privlačan i otvoren za novo. Možda smo u nekom trenutku u prethodnom imali male sumnje, should I stay, should I go, ali neko nam se čini, neko nam je bio privlačan, ali mi smo tu priliku možda propustili. Trenutno, ako ništa drugo, a ono, bit će nam nešto jasno, šta bismo mi to mogli da uradimo? Znači, neka nam ideja pada na pamet. Počinjemo da radimo na toj ideji. I jasno nam je. Možda imamo i sasvim jasnu viziju, koncentrisani smo. Moguće je da je stigla neka dobra vest i kad je reč o ljubavi, dolazimo do istine, treba pogledati objektivno, imamo vrlo lepu kartu koja nam kaže samo napred, vreme za nešto novo. Ne, s jedne strane smo možda u dilemi, ne bismo mnogo da ulažemo. Kad je reč o financijama, o nekim investicijama, mislimo da nije sad najbolje vreme za to, ali rekla bih da se u ljubavi krčka nešto novo. Nastavljamo da radimo vredno i produktivno, međutim, pred nama je kraj nekog ciklusa i početak nečeg novog, nešto karmično. Ki se zbiva, zapravo ne zbiva se još uvek, to je tek samo najava. Da vidimo, malo preciznije. Možda nam se čini, ako imamo partnera, da taj partner nam trenutno ne pokazuje dovoljno emocija ili mislimo da možda mi treba malo da se suzdržimo. Mada ne znam, ume li strelac da se suzdrži. Strelac ga daje, on daje od srca i to je to. Da vidimo. Da. A postoji neka vatrena osoba, kraljica štapova, može biti lav strelac ili ovan. To je za neke, s jedne strane izvor brige, a s druge strane želja da tu osobu zadržimo. Znači, reč je verovatno o nekim početcima. Osobi koja se nedavno pojavila, koja nam je veoma privlačna, koja nas stimuliše, budi, koja je vedra, vesela, koja nam je par. Mi smo moćan par. I znači, ja bih i krenuo i ne bih. Za sada... imamo tu dilemu, ali mislim da će nam postati jasno da treba da krenemo u nešto novo jer se neki ciklus završio. Znači, strelac kreće u nešto novo. Neko nas budi. Neko nas budi da uđemo duboko i ozbiljno u nešto. Neki možda razmišljaju i ovde i o braku i o pravoj pravcatoj vezi. O tome da se skrasimo s nekim i da idemo putem kojim se češće ide, kojim ide većina. Ovo bi moglo da označava zaista kartu ozbiljne i duboke veze. Ali pre toga verovatno želimo da bolje osobu upoznamo. Želimo da uđemo dublje. Ponekad nam se čini možda da imamo neki nesklad. Ajde da vidimo zašto nam se čini da nemamo iste ciljeve. Kao da nas ta osoba brine.
Kao ja bih otvorio srce, ali nisam siguran, sigurna. Ali postaće nam nešto jasno. Kristalno jasno. Tako, jasno mi je, sad znam. Šta mi shvatamo? Pa mi shvatamo da počinje neki novi ciklus i taj novi ciklus ima veze sa Venerom, kao da možda Venera tranzitira kroz naš znak. Znači, ljubav će nas nekako ustreliti. Biće nam, ako ništa drugo jasno, pa ja sam se zaljubila. To bi moglo da znači to. Počinju poruke. Za neke ovo može da označava i trudnoća. Počinje komunikacija. U stvari komunikacije već ima. Međutim, rekla bih da je ta osoba povučena. Ta osoba ne otvara sasvim. A to je ono što će strelca samo ponukati da krene još žešće. Ta stagnacija, ako postoji, može da se prevaziđe, ali moramo da porazgovaramo. Moramo da budemo iskreni i otvoreni. I onda kada mi sami budemo znali šta želimo, znaćemo to uskoro, onda ćemo i mi moći da saopštimo svoje želje. Ja mislim da ako je reč o vezi, da se ovde ide napred polako i da smo sve dublje i dublje ovde uvučeni. Ako je reč o poslu, i tu ulažemo energiju, usavršavamo svoje veštine, proučavamo nešto još dublje, studiozno se bavimo nečim u čemu uživamo i što nam može doneti i materijalni dobitak. Znači, samo tako, samo nastavi. Šta je ovde bitno? Pa bitno je da smo prilično lepo podešeni, da vidimo kada nam univerzum daje, a kada ne daje. I tada kada ne daje, verovatno je pametno stati, ne gurati previše. Da li je reč o ljubavnom odnosu ili o bilo kom drugom, o nekoj povišici, o razmeni, o dobijanju bilo kakvog bonusa na poslu, finansijski, novih zadataka. Mislim da treba da se oslonimo na to svoje šesto čulo. Znači, i bićemo, imat ćemo tu moć. Znači, nama je jasno, nama je sada vrlo jasno što treba da radimo i kako da se ponašamo. Možda smo bili zbunjeni u prethodnom periodu, ali sada vidimo ako ovde postoji neko taktiziranje, taktiziraću donekle, dok ne vidim o čemu se radi. Znači, strelac ovde strateški prilazi svemu. Muška energija, i zaista smo se i pojavili u toj muškoj energiji, hrabroj, borbenoj, prodornoj. Oprosti sebi što možda nisi krenuo na vreme, što si nešto propustila, što su te strahovi i sumnje zadržavali i šta imamo, da će nam postati jasno, da ćemo totalno biti sigurni šta treba da činimo. Da vidimo šta u ljubavi strelac sada treba da zna. U ljubavi treba znati da moramo da budemo ono što jesmo. Znači, budi autentičan i iskreno pokaži ko si i kako se osjećaš. Aha. Ok. Šta nam kažu čakra karte? Balans. Neophodno je da budemo u balansu. Znači, ono šudaj stari, šudaj go. Mislim, bit ćemo u balansu čim budemo mi shvatili kako stvari stoje, a pošto verujemo s tom nekom svom unutrašnjem vođstvu i unutrašnjem glasu koji nam stalno šapuće, mislim da ćemo tokom ove nedelje biti prilično u dobrom balansu sa svetom oko sebe i sa samim sobom. Jaki smo na svaki način i jesmo svoji i autentični. Nastavljamo na projektu koji smo započeli.